Dobroveče. Hajde da pričamo o tome šta je vaš utisak večeras, šta se desilo juče. Da li ste pobedili, da li ste izgubili ili ste pokradeni? Imate li u ovom trenutku neke naznake da razumete zašto se desilo to što je bilo? Je li kraj ili je početak? Večeras u Utisku nedelje, Srđan Dragojević, reditelj, psiholog, pisac, ali ekskluzivno večeras i ulozi jednom kontroler, zauvek kontroler, i nije to jednokratni angažman. Pa, znaš šta, mi smo, ajde da počnemo tako, meni je, da, ali naravno bit ću kratak za uvod, meni u porodici široj petoro ljudi, znači ja, supruga, ćerka, tast, šurak, svi smo bili kontrolori. Prvi put? Ne, oni su dugo. Moja supruga je od 18. godine, evo, moja ćerka prvi put. I bilo je zaista super. A ja još pre referenduma sam nekako počeo da agitujem, da afirmišem ideju da je to građanska dužnost i da je to super. I mislim da sam dosta lep posao uradio, da se dosta ljudi prijavilo i stvarno je bilo jako puno kontrolora. Mislim da je to važno. Da je to sad za kogod si, koju god političku opciju, da je super izaći na glasanje, pod jedan, i pod dva, ako možeš, budi kontrolor. Super. Božo Prilović, advokat i član Skupštine Slobodne Srbije, dobroveče. Dobroveče. Miroslav Aleksić, član koalicije Ujedinjeni za pobedu Srbije i potpredsjednik Narodne stranke, dobroveče. Dobroveče. Nek stane ovde, idemo na onu pauzu, pa se onda vraćamo da vidimo ima li još nešto super osim Srđanovog iskustva. Dakle, jeste ni pobedeni, jeste ni izgubeni i niste pokradeni. I, evo, neću prekinem Božu. E, hop, prekinut ću vas. Molim? Prekinut ću vas. Izvinite što vas prekidam. Ali šta bi bio vaš odgovor? Šta se desilo juče? Evo, recimo, ako gledate koaliciju Moramo ili Skupštinu Slobodne Srbije, kako se osjećate? Jeste pobedeni, jeste izgubeni ili ste pokradeni? Pa mi prvo ne znamo rezultate u Beogradu, još uvek danas posle podne, negde oko 2-3 sata su još uvek brojali glasove i još uvek, čini mi se, svi zapisnici nisu došli u GIK. Da je bilo marifetluka fantomskih glasača, dakle ja mislim da to sve mora da se proveri. Ja sam javno izneo za Beogradsku 47, tamo ima 18 stanara i manje više su svi vlasnici od Drugog svjetskog rata. Sad se pojavilo 11 novih, od kojih je jedna žena koja je umrla pre 20 godina i 10 koji nikada tu nisu stanovali. Mi smo pokrenuli jednu akciju, se ti ljudi jave da vide ko treba večeru da im napravi, gde će da spavaju. Mene strašno interesuje da su oni glasali. Takvih ima na stotine. A kako to možete da proverite? Pa ja mislim, na tom biračkom mestu... Dakle, evo sad, kad ministarka za lokalnu samoupravu kaže i da su glasani, oni su prijavljeni samo na jednom biračkom mestu, a možda im stvarno treba parking ili deca u obdaništu ili tako nešto. Pa to što je rekla ministarka je na nivou zaluđivanja građana. Vi ne možete, ne može neko se prijavi kod vas, bez vas, bez vašeg ugovora, bez ugovora o zakupu, potpuno besmisleno. Bilo je nekih advokata koji su dobili iz infostana veće račune za vodu, pa kad su otišli tamo, videli su neke prijavljene ljude, pa su pokušali da ih izbrišu, onda su im MUP-u rekli, pa morate da ih nađete. Pa gde da ih nađem? Pa kaže, žive kod vas, pa ne žive kod mene. Dakle, ne može neko da useli kod vas ljude bez vašeg znanja, bez vaše saglasnosti, bez ugovora. Tako da ne možete ni da ih izbrišete ako ne znate ko su. To je dosta zanimljivo, ali nije to tema. Ima još mesta, na jednom mestu je bilo nekoliko listića više, tu bi trebalo da se ponovi. Dakle, ja mislim da mi ne znamo ko je suštinski pobednik, imamo
te statističke podatke koji su objavljeni. Vidim, mi smo stavili jedan zahtev da se ponovo izvrši prebrojavanje i uvid u zapisnike. Strašno me interesuje da se izvrši uvid, da se vidi jesu ti ljudi glasali, pa nek se jave. Pa nek se jave, nek kažu, nek policija utvrdi gde oni tačno žive. Ne možete vi zbog parkinga to da uradite. Dakle, ne znamo ko je u Beogradu pobedio. Što se tiče Republike i što se tiče predsjedničkih izbora, mislim da je to tu situacija nešto čistija. Tako da, ja mislim da će ova koalicija moramo, pa i Skupština Slobodne Srbije, da se bori za svaki glas građana. Na kraju krajeva, to je neka obaveza koja je data. Tako da, vidjet ćemo. Ne znam, u ovom trenutku teško je reći da li bi to promenilo ukupno. Šta je vaša... Pa dobro, dakle, mi smo svesno ušli u ovu utakmicu, iako smo znali da nema fair uslova za održavanje izbora. Zapravo, to je tako. Ovo je još jedan dokaz da ne postoji ambijent za normalan politički život u Srbiji za održavanje izbora. Ovo konkretno što se tiče ovih fantomskih poziva za glasanje, to je apsolutno pitanje za policiju i za ministra policije. Dakle, neko te ljude mora da prijavi na nečije tuđe adrese da bi se naravno... Dakle, policija je deo tog jednog sistema koji je učestvovao na neki način u krađi određenog broja glasova i to je nešto što mi nismo mogli da iskontrolišemo kao opozicija ni sa našim čuvarima kutije, jer se događalo po našoj proceni da su ti ljudi mahom glasali od kuće ili su bile neke druge varijante gde sad mi nismo mogli da ispratimo baš do detalja se čita taj proces. Što se tiče samog Beograda, ja tu moram da kažem da je tu zaista veliki problem. Mi u ovom trenutku imamo situaciju da GIK-u još uvijek nisu predate 34 zapisnika sa biračkih mesta. Dakle, nema rezultata sa 34 biračka mesta iz Beograda. Da je na 99 biračkih mesta utvrđeno da postoje nepravilnosti u zapisnicima, da li logistički, da li matematički, kakvi god, dakle, postoji problem, bit će verovatno ponavljanja izbora na određenom broju biračkih mesta i mislim da u Beogradu još uvijek nisu gotovi izbori. U ovom momentu podaci pokazuju da vlast koju čine SNS i SPS imaju praktično 56 odbornika, dva više nego što ima opozicija koja ima 54, što ne znači da će to do kraja kad se sve ovo prebroji, kad ako se ponove negde izbori, da će to tako i ostati. Dakle, potpuno je ovde sada jasna situacija. Ja bih rekao da mi ne možemo biti zadovoljni zato što SNS nastavlja da vlada Srbijom. Dakle, ja ne smatram da je dobar rezultat bilo koji drugi koji ostavlja Vučića i Anu Brnabić, Vulina i sve ove druge ljude da i dalje upravljaju Srbijom. Dakle, to je loše. Sa druge strane, mogu reći da postoje pozitivni pomaci. Najpre probudila se velika energija u građanima Srbije. Velika izlaznost je bila s jedne strane. S druge strane, SNS je napravila značajno manji rezultat nego ranije, 42% za parlamentarne izbore. Što se tiče Beograda, tu je stvar potpuno podeljena i to je jasno. S druge strane, još jedan argument vrlo zanimljiv. Dakle, u Novom Sadu je Srpska napredna stranka osvojila 33%, naša lista 24%, u Nišu 36%, mi 20% i nešto. Dakle, u većim centrima, u većim gradovima polako te stvari popuštaju. E sada, da li je moglo bolje? Ja mislim da da. Pored ovih 85 poslanika koje je opozicija dobila, mislim da je mogla da dobije još nešto više glasova. Dobro je to da vlast više neće imati dvotrećinsku većinu u parlamentu, neće moći da se ponaša kao što se ponašala, ali smo i mi kao opozicija napravili neke greške, sasvim sigurno, koje su dovele do toga da nemamo nešto bolji rezultat. Dakle, nije sve ni do građana, do naroda, nešto je i do nas. Možda smo trebali malo više da razgovaramo i dogovaramo se nego da se ucenjujemo ili da ucenjujemo jedne druge. Čuo sam da ste jutro pričali o tome, a o čemu govorite? Pa to su... Mislim, zanimljivo, jutro ste se pojavili i otvorili ste tu temu, možda smo trebali manje da više da se dogovaramo, manje da se ucenjujemo. Ko je koga ucenjivao, ko se nije dogovarao? Da vam kažem, cela ta priča kako smo mi krenuli u formiranje, kad govorimo o generalnoj opoziciji, ne samo o našem savezu, kad govorimo o pregovorima sa
europarlamentarcima vezano za izborne uslove, pa kako je sve to teklo, pa kako smo došli do kandidata. Što se tiče Narodne stranke, nismo bili maksimalno korektni. Dakle, apsolutno smo naš partijski interes stavili po strani zarad jedinstva. I to mislim da je danas svima jasno. Dakle, ta neka istraživanja su tada nama rekla da su najbolji kandidati, ne znam, Zdravko Ponoš, iako, ja moram reći da u nekim istraživanjima je gospodin Božo Prelević, evo on sedi pored mene ovde, stajao daleko bolje. Dakle, ta istraživanja su na neki način nama malo bacila prašinu u oči da donesemo odluke možda na osnovu nevaljanih istraživanja. Tako mogu isto da postavim pitanje za druge stvari. Dobre. Ali, okej, okay, to je prošlo iza nas, to, ali to se sada, do, sada bilo, se pokazalo da... Da li vam se čini da je to pa, nekako... Ja mislim da su mogli bolje da odigramo. Zaista mislim. Dakle, a za predsjednič... vi ste požurini, prosto prvo jutro da se distancirate od Ponoša. Ne, distanciram da... se, apsolutno. Što bi se distancirao? Prosto tako ali prosto imam pravo da iznesem svoj stav. Naravno, naravno. Tu nema nikakve dileme. Dakle, ja verujem da smo i mi mogli bolje da odigramo. Dakle, mogli smo da budemo malo racionalni, da malo šire pogledamo stvari i da ostvarimo nešto bolji rezultat od ovoga koji je ostvaren. Na kraju, predsjednički izbori su ključni. Oni vuku i parlamentarne i beogradske, ide se direktno na Vučića i to je bila suština stvari. Na kraju krajeva, ok, takva je procena bila, mi smo to prihvatili, odradili smo, ali se sad već pokazuje da to nije dalo rezultat koji se očekivao. Ok, šta je dobra vest za vas od ovoga što se juče desilo? O, pa dobro, ja sam u principu optimista i volim da uvek mislim da je čaša polupuna. I ima par stvari koje su meni ostavile, kažem, na neki način pozitivan utisak. To je, na primjer, evo, prvi put u životu možda je jedna partija za koju sam glasao prešla cenzus. To su moram. Mislim, ja sam uvek bio glasao celog života Građanski savez, pa sam za Otpor radio spotove, džabe, pa je bilo to na ivici cenzusa. Tako nekako ja uvek volim da glasam za neke, da kažem, leve opcije, manje opcije, nekako sam tako i vaspitan da branim slabijeg, da se zalažem za slabije i uvek smatram da postoje neke male partije koje mogu da budu neki jezičak na vagi u demokratskoj zemlji. E sad, naravno, moraju da postoje uslovi za demokratiju. Da ono što je meni jedan da kažem, utisak, ja ne moram uopšte da budem u pravu. To je da, jedan paradoks zapravo, da je na demokratskim izborima juče pobedila želja većine da neće demokratiju. I čini mi se da je to interesantna stvar. Ajmo da objasnimo tu tvoju tezu. Dakle, prvo, i koliko razumem, zapravo to što se čini, ako bi čovek pratio društvene mreže, da ljudi imaju utisak da je u pitanju krađa, ja imam utisak da iz ovoga što pričamo večeras... Ne baš. Ako sam... Ali dobro. Moram da kažem, znaš šta, vidim. Demokratija se gradi. Da bi se izgradio građanin. Ja namerno nikad ne govorim narod i polemisao sam i sa članovima opozicije kad su napravili sporazum sa narodom. Meni je to zvučalo bez veze. Ja mislim da to treba da bude sporazum sa građanima. I afirmišem koncept građanina. Ja mislim da je neophodno 20 godina da se napravi građanin. Znači, to kreće od vrtića zadnje godine, kroz osnovnu školu, srednju školu, fakultet, naravno, ustavno obavezna srednja škola i tako dalje. Mislim, moja ćerka, na primjer, ja se sećam, evo, neću da vas gnjavim dugo sa svojim impresijama, moja ćerka je imala, kao i sva naša deca, građansku. I jedan dan su deca besna na direktora i profesora fizičkog, jer ih ne šalje na takmičenje iz atletike. Oni su se svi spremali, hoće da idu. I ja kažem, pa čekaj, što ne napišete peticiju? Kažu, šta je to peticija? Pa šta učite na građanskom? Pa nešto, igramo fudbal, školice, znači ne uče ništa. Znači, to je, da kažem, mi smo propustili
da napravimo građanina. I to je jedan onako ozbiljan, zahtevan proces, treba mnogo para. Znaš, da se napravi podanik, treba ti 2-3 godine. Da se napravi građanin, treba ti 2 decenije. I ja ću sad, evo da, bit ću vrlo kratak, rez, posle 2000. godine, kreću da se zatvaraju domovi kulture, zatvaraju se biblioteke, zatvaraju se bioskopi. U Srbiji je zatvoreno 1000 domova kulture, bioskopa i biblioteka, jer nisu rentabilni. Jer je tada jedan, da kažem, demokratska, liberalna vlast je pokušala da zatre sve što je bila pozitivna tekovina socijalizma. A bilo je par tih pozitivnih tekovina. Ja komunce nisam voleo uopšte. Ali zatvoriti 1000 domova kulture, biblioteka i bioskopa je strašno. Znači, ti odjednom odustaješ od koncepta da vaspitavaš građanina, nego hoćeš potrošača. I okej. Okay, I rez, i vraćamo se na večerašnji dan. I dakle, ti kažeš da, na moje pitanje, ipak se ovo ne zove krađa, ti kažeš pa ne baš. Znači, kažem ne baš. Eto, šta je tvoje? Ti misliš da su ovo zapravo realni rezultati, ili to? Su realni rezultati. Ja mislim da, pazi, kako da kažem, mi živimo na Balkanu, teško je ovde uvesti, implementirati demokratiju. Demokratija je jedna komplikovana stvar. Podrazume jedan set, jedan sistem raznih i dozvola i zabrana i principa. Moraš da budeš i tolerantan, moraš da znaš da razgovaraš. Mislim, kako praviti demokratiju u zemlji gde pre svega porodica nije demokratska? Znači, mi u porodici nemamo demokratske odnose, nemamo na poslu, znači, nemamo u školi. Znači, demokratija je jedan vrlo kompleksan mehanizam dozvola, zabrana, koji prave građanina. Okej, ali vidim da... Ja ne hoću da kažem jednu jako važnu stvar. Dakle, izbori se ne kradu samo na dan glasanja. Izbore kradu mnogo pre glasanja. I to tako što korupiraju građane na različite načine, raznim davanjima, penzionerima, mladima, iz budžeta, parama svih nas. Izbori se kradu i tako što na medijima sa nacionalnim frekvencijama vi imate 24-časovnu propagandu režima gde oni zapravo svakoga dana drže građane Srbije u hipnozi i šalju im poruke koje treba da dobiju. Izbori se kradu i tako što nekog ucenjujete da će izgubiti posao ili da mu se neće produžiti ugovor o radu ili da mu neće zaposliti nekog. Izbori se kradu i kada privatnim kompanijama pošalju inspekcije i kažu, ej, moraš da svoje radnike pošalješ da glasaju, svi da donesu po 5 sigurnih glasova. Ali to sve znamo. Ali završavam. Dakle, to može da se dešava u Srbiji zato što nema institucija, jer su one razorene. Da imamo institucije koje bi se starale o poštovanju zakona, pravila, neko bi morao za to da odgovara. I mi imamo ozbiljan problem kada sada neko kaže ne, sve funkcioniše, sve super. Pa izbori su mnogo više pokradeni pre nego na samim izborima. Ali u čemu je sad, Miroslave, razlika u ovome što pričate sada od onoga što pričate proteklih godinu dana? Dakle, šta ste sad vi novo otkrili? To je ono pitanje koje su ljudi postavili, ne razumijem što uopšte učestvujete na ovim izborima. Onda ste vi uverili jedan dobar deo javnosti da, iako niko ne razume, da treba da imaju poverenje u vas i da treba da izađu na te izbore. Onda su ljudi izašli na izbore. I šta vi sad njima kažete? Ako smem, samo završim, Bože, minut. Dakle, mi bili u bojkotu izbora upravo zbog toga. Nismo suštinski uspeli mnogo toga da promenimo i građani su tada to od nas tražili. Isti građani Srbije danas, a i mi iz opozicije smo shvatili da nema više vremena za čekanje, izgubili smo 2 godine, moramo da uđemo u institucije. Ušli smo u Skupštinu, parlament više nikad neće biti onakav kako je bio. Eto, znači, došli smo do jedne stvari koja je po vašem utisku veoma važna. 85 poslanika opozicije će biti u parlamentu. Ja ću samo jednu kraću analizu. Dakle, 8 godina, 9-10 vlasti SNS-a je potpuno uništilo partijski život u Srbiji. Ona demokratska stranka za vreme Mićuna, Đinđića i tako dalje i Koštunice je imala jedan
jednu ozbiljnu grupu intelektualaca, imala je institucionalnu memoriju, znala je kako se na određene stvari reaguje. Dakle, kada smo mi nekako hteli da pomognemo, nama prvo nije bio jasan koncept bojkota. Da li ste vi dobro razmislili? Ja mislim da nisu. Mi smo podržali bojkot. Kad razgovarate sad u Skupštini Slobodne Srbije. Da, da, kad razgovarate sa Srećkom Mihajlovićem, on će vam reći, bojkot je komplikovanija varijanta nego izlasci na izbore, jer treba da ubedite ljude i kad ne uđete u parlament, vama stranke ostanu bez ikakvih sredstava. Oni potpuno nemaju da plaćaju prostorije. Dakle, oni kad su izašli iz bojkota, onda vi imate ljude, imate stranke koje nemaju kapacitet da nose politički život. Dakle, u toj varijanti mi smo predlagali, sećate se, prajmerse, odbili su. Predlagali smo da lideri ne budu na listama, odbili su. Vuk nije, čak ni Lutovac nije, Đelać je bio kandidat na jednoj listi. Da, znači nekoliko tih stvari smo imali kao predlaganje, jer je bilo potpuno jasno da medije ne možete imati, da su mediji zatvoreni. 67% građana se informiše na Happy-u, Kuriru, RTS-u i Pinku. Ti ljudi ne znaju ko je Biljana Stojković, ne znaju ko je Srđan Dragović, morali bi da kažete to je onaj što je snimio, recimo, taj film. I onda oni će to da povežu. Nemaju oni pojma ni ko sam ja. To je prosto tako. Ja kad odem na Kopaonik, upalim televizor, još mogu da verujem, tamo nema ništa od informisanja. Dakle, to je neka realna situacija. Tu se onda postavilo pitanje, dobro ljudi, ajde da vidimo da li je bolje da napravimo jednu širu koaliciju što smo mi predlagali, da idemo sa jednim kandidatom. Ni tu nismo našli, naišli na neko razumevanje. Nakon toga smo rekli hvala, izvolite vi bez nas. Mi ne vidimo da to tako može. Mi smo se potpuno povukli, nismo nigde bili. Ni u Moramo, nema skupštine, ima nekih naših članova, da ne smetamo, u redu, vi znate sve najbolje. Onda ste izašli sa nekakvim, kako se zove, istraživanjima, gde ste vi rekli, ne, Beograd je sigurno naš. Vi kad kažete građanima Beograd je sigurno naš, vi ih destimulišete za glasanje. To meni je bilo apsolutno nejasno. Sljedeća stvar, ako izađe 900.000 ljudi, Beograd je naš. Pa evo, izašlo je 920 ili 930, pa Beograd nije naš. Dakle, hoću da vam kažem da ste stalno imali nekakva istraživanja koja na neki način su, možda je Dragan hteo da faktički na neki način probudi optimizam. E sad, kad smo mi došli tu gde smo, ne znamo šta je za Beograd, ja moram da vam kažem da opozicija koja nije bila u Republičkom parlamentu će tamo imati, odnosno da je SNS, kad to uporedimo zajedno sa Šapićem, on će imati skoro 80, ako sam ja dobro izračunao, mandata manje nego na prethodnim izborima. Jer on je sa Šapićem nešto imao 190 i nešto, 198 ili tako nešto. Ovde je najveći dobitnik i najveće iznenađenje očigledno Ivica Dačić. E sad, kad pogledate Beograd, i u Beogradu su oni pali. Dakle, ne mogu ja reći, znate, opozicija nije ostvarila nekakav rezultat. Treba računati da će za dve godine biti opštinski izbori i da će biti, ja verujem, ponovo republički izbori i da vi sad imate neku osnovu, imate neke stranke koje mogu da funkcionišu. Ja mislim da je ovo mnogo bolja osnova nego pre ovih izbora. Tako da, ja jesam očekivao više, ali ja ne mogu reći da je ovo nekakav poraz. Situacija u opoziciji je bolja, a za vlast gora nego što je bila pre ovih izbora. Dobro, ali moram da primetim da isto je neobično zvuči da sad kad govorite o tome gde je opozicija pravila greške i gde je moglo drugačije, da sve ovo što ispričate deluje da je opozicija pravila greške zato što nije poslušala vas. Pa ne. I mi smo pravili greške. Mi smo isto pravili greške. Kako da vam kažem? To je potpuno jasno. Ali ja govorim o onome što smo predlagali. Ja govorim o tome da su neke odluke donete na osnovu nedovoljno analize. Morali ste da konsultujete neke ozbiljne ljude koji imaju po 80 godina, koji su 50 godina istraživači i da otprilike, ja mislim,
ja ne razumem, meni je žao što Boris nije ušao. Da je Boris ušao, pitanje je da li bi ovo bio, možda bi mi sada rekli da je opozicija ipak pobedila. Meni je žao što na neki način možda se moglo pomoći i toj grupaciji da na neki način uđe. Žao mi što nisu ranije krenuli, što Duško Vujošević ranije nije ušao, očigledno da on doneo jedan broj glasova. Dakle, nekako čini mi se da je moglo bolje. To je moj utisak i to nije kritika drugih, nego i samo kritika. Moram da vam kažem da je nekima odgovaralo i da neki naši članovi pričaju da neće se bave politikom, pa su postali savjetnici predsjedničkog kandidata. Dakle, bilo je tu dosta disonantnih tonova i čini mi se da građani to baš ne vole, posebno ova grupacija koja je čekala do 9 i do 10 sati da glasa, verujući da se tako mogu da... Ali hajde da vidimo, evo sad, da se vratimo na to iskustvo sa iskustvo kontrolora. I samo nekoliko rečenice koje smo ovde čuli, jedna je ta da se kod građana probudila nada, druga je ta da su u Beogradu masovno izašli, a u stvarnosti šta je to masovno u Beogradu ako je izašlo 57%? I da li je to odgovornost sad, da odgovornost opozicije ili je tu tema također što kaže Srećko Mihajlović i Demosta da ima 30% ili ne znam koliko ljudi kojima je apsolutno sve jedno ko je na vlasti? Mislim, verovatno je i za tu vrstu depresije neko odgovoran. Ali da li mi imamo pravo da govorimo, da li je prosto istina da je Beograd stvarno pohitao na biračka mesta? Šta je tvoje iskustvo? Meni telo je da je Beograd nekako ispao veoma ravnodušno. Pa znaš kako je to iz raznih iskustava svoje porodice koje je radila, prijatelja koji su radili, bilo je neuobičajeno veliko interesovanje. Neki to porede sa 2000-tom onim izborima. Sad, što se tiče mog iskustva, moje biračko mesto je bilo, recimo, kao da se nalazi u Uppsali u Švedskoj ili u Tromsu u Norveškoj. Znači, sve je bilo fenomenalno. Jako smo dobro sarađivali, nekako svi smo imali neku sinergiju. Nismo imali jedan jedini problematični listić. Znači, izbrojali smo sve za sat i po i sve je bilo jako dobro. Ali, kao ti kažem, to je bila i dobra neka atmosfera. I ko je pobedio kod tebe? Ovako. Kod mene je jako interesantno. Kod mene je, na primjer, Ponoš imao 155, Vučić 154. I jako su Vučić je pobedio na republičkim, imali su više poslanika, ali možemo i ujedinjena opozicija su imali dosta više zajedno. I tako. I odmah nam je bilo jako interesantno to što je, videlo se da DSS ima iznenađujuće dobar rezultat. Ali ne znam, na primjer, na biračkom mestu gde je bila moja ćerka, strahovito su bile, a to je biračko mesto u službenom glasniku, to je kod Bigza, dosta siromašan kraj koji liči na bilo koje predgrađe Beograda. Naprimer, opozicija je dramatično bila bolja. To je interesantno sad. Ja bih volao da vidim sve te rezultate u Beogradu kad se saberu. Naravno, sad prigradske opštine i sve to ogromne opštine kao što su Mladenovac, ne znam ja, Zemun Polje i tako dalje. Tu ima strašno puno birača i sad ja ne mogu da ocenim. Ali generalno ja, moram to da spomenem, jedna jedina stvar koja je meni bacila mrlju, bar na taj posao koji sam radio, koji je, mislim, koristan, treba biti aktivista i tako dalje, jeste to dovođenje hendikepiranih ljudi. I to je, mislim, ono, ljudi sa posebnim potrebama. Dovoditi te ljude, slati ljude iz biračke komisije kod onih osoba koji su terminalno bolesti, na samrti. I mislim da je to crvena linija.
I da to ja razumem, ja zaista razumem i aktivizam i sve, ali to, te ljude treba postaviti na miru. Mislim, mi smo imali situaciju da dolazi grupa ljudi sa posebnim potrebama, ne znaju ni da se potpišu, ne znaju da čitaju i to prosto, mislim, čak je žena iz naše, koja je bila predsednik naše izborne komisije iz SNS, znači fina žena, ona je imala izuzet da osjeća nelagode. Da sad neko ulazi sa tim ljudima u kabinu i to prosto ne sme da se radi. Ja mislim da organizacije koje se bave zaštitom tih grupa koji traže specijalnu pažnju i negu moraju da povedu račun ovo. To je meni zaista... Ne možete im uzeti biračko pravo. Ako imaju poslovnu sposobnost, ne možete im uzeti biračko pravo. Ne može, shvatam. Ali, da, to je zakon, to je. Shvatam, ali mislim, mi smo imali zaista situacije da neko ode na kuću i da kaže, ima završni period, ima terminalnu fazu raka, spava, ne može da se probudi i to, mislim, kako da kažem, ima stvarno tužnih priča i mislim da treba povesti račun o tom. Ja razumem aktivizam, razumem da ljudi jure sigurne glasove i sve to, ovde treba povući liniju. Nekako, mislim da svi možemo se složimo oko ovog. Ja imam jednu poruku koju sam ja shvatio, a narod je nama to poslao juče. Zapravo, kada sagledamo sada rezultate, vidimo da u velikim gradskim centrima, u centrima gradova, Beograd, Novi Sad, Niš, Kragujevac, Leskovac i tako dalje, tu je opozicija ostvarila značajno bolje rezultate, a vlast značajno slabije. Međutim, vlast je apsolutno bila dominantna u gradovima širom Srbije i opštinama koji su dalje, o selima i da ne govorim, tu su rezultati bili strahovito korist vlasti. Dakle, poslali su nam poruku i rekli živimo i mi ovde. I da shvatimo i mi da se politika ne vodi samo na Vračaru i na Dorćolu. I da ne žive samo tu najpametniji ljudi, nego žive van centra grada Beograda. Žive ljudi koji očekuju da mi dopremo do njih. Mi nismo do njih još uvek došli. I to je problem opozicije. Jedan od razloga za to je što imamo medijsku blokadu i to je jasno svima nama. Moramo naći drugi način. Moramo da napravimo jake političke organizacije, stranke koje će biti u svakom gradu, u svakom selu imati svoje aktiviste da možemo da dopremo do građana Srbije. I tada ćemo moći da očekujemo pad ovog režima i našu pobedu. Ali evo, kako vi to objašnjavate? Danas je objavljen taj podatak, Zlatko Kokanović iz Gornjih Nedeljica je objavio podatak da je u svih 15 sela oko Gornjih Nedeljica su glasali za Srpsku naprednu stranku i za Aleksandra Vučića. Dakle, znači, to je nekih 15 sela gde bi se reklo, pa stigli ste tamo. I aktivisti, i ekološki organizacije. 20 ljudi je glasalo za ekološke organizacije, a 150 za Vučića. A, pazite... Znači, gde ste tu? Gde je tu pogrešno? Da. Moram da vam kažem, Bojana Novaković i Biljana Stojković su napravili jednu konferenciju za štampu gde smo mi obelodanili da se uvozi mašina koja će otvoriti okno za rudarenje litijuma. I sad nećete verovati, ni u jednom dnevniku, pazite, ni u jednom dnevniku, bilo je na dva portala. Dakle, ja stvarno to ne mogu da razumem. Ja ne mogu da razumem da se to ne nađe ni u jednom dnevniku. A takve gluposti su bile po tim dnevnicima. Ja to ne mogu da shvatim. Ali tim ljudima koji tamo žive, njima ne treba dnevnik da bi znali da im se to stavljaju cevi u vode, da im se prodaju kuće, da im se rastura. Ne treba im dnevnik za to. Ja moram da vam kažem, sam ja učestvovao u jednoj emisiji Zagrebačke televizije i ja sam stalno govorio da su delitijum regionalni problem, oni stalno govorili da je lokalni. Ja sam na kraju ih pitao, jeste vi imali žutu kišu ovih dana, pesak i Sahare? Pa kaže, jesmo. Pa čekajte, ovde se vade
tri puta gori otrovi. Kako mislite, taj saharski pesak je došao 3600 km. Kako mislite da neće da pređe 50 km i dođe u Slavoniju? Ili 300 km dođe u Zagreb? Ja mislim da je to problem Beograda, a ne problem Gornjih Nedeljica. Ja uopšte ne mogu da shvatim, a evo tu se slažem sa Srđanom, ja ne mogu da shvatim tu vrstu nesenzibiliteta da mi živimo u gradu koji je najzagađeniji i da ljudi žive i glasaju za onog koji ih zagađuje, a istovremeno šalju SMS-ove da se neko leči od raka pluća. Pa ja to uopšte ne mogu da shvatim. Ali očigledno je ključ tu. Morat ćete da shvatite da bi se nešto promenilo. Ali evo da se nadovežem na to. Ja bih dodao tu i Krivelj u Boru. Ja sam bio tamo nekoliko puta, bio sam čak i na jednoj velikoj tribini. Dakle, tamo se ljudi već iseljavaju. Tamo Ziđin širi svoje kopove i ljudi već treba da prodaju svoje imanja. I tamo je SNS pobedio, kao što je pobedio u Nedeljicama. Zašto? Zato što su ti ljudi uplašeni i ucenjeni. Jer kod njih odlaze partijski funkcioneri Srpske napredne stranke i kažu im, ako ne glasate za Srpsku naprednu stranku, dobit ćete manje novca, neće dobiti ništa i selit ćemo vas ili tako dalje. Isto to rade i sa ljudima u Nedeljicama. Oni taj narod plaše zato što nema institucija koja bi mogla na to da reaguju. Ljudi nemaju kome da se obrate. Kome da se obrate policiji koja ne smije da uđe u prostorije Srpske napredne stranke kad su prebili Pavla Grbovića. Dakle, ljudi su sada... Ma nisam siguran, Miki, nisam siguran. Jeste, Bože, zato sam dobio... Kad sam bio u Gornjim Nedeljicama, evo, moram da vam kažem, oni puštaju te pesme iz Prvog svetskog rata, a tamo im je glavni koga su izabrali dezerter s Kosova. Mislim, izvinite, molim vas, ja ništa od toga ne mogu da razumem. Ja sam te ljude pitao, možete vi to da mi objasnite? A onda su oni meni rekli da zna Vučić šta mu radi Zorana Mihajlović. Potpuno, ne znate da li je to igrokaz, da li oni stvarno tako rezonuju. Ja ne razumem, imam osjećaj da su ovi ljudi za 10 godina prosto izgubili racio razmišljanja, pa čak i samoodržanja. Teško mi je da razumem pogledajte Beograd na vodi, pogledajte Jovanjicu, pogledajte sve te afere koje su otvorene i da neko misli da će ti da ih odvedu u zlatno doba, to nekako nema veze s racijom. To je vrlo problematično. Šta ćete raditi sad? Pa u Beogradu moramo da račistimo. Dakle, videli ste da je jedna, ono, nasuprot ono, govorite, u ljudima se probudila nada. Utisak je da je u mnogim ljudima bukvalno izgubljena svaka nada od juče, a da su i noćas malo bili začuđeni tim, ono, novim izumom, gle, nema opozicije nigde. Zašto? To nam se stvarno nije nikad desilo. Da nam se opozicija ne obrati i ne kaže da nam svoje rezultate, to nismo čuli. Najpre što se tiče nade, Marinika, ja i drugi kolege smo obišli skoro sve gradovi u Srbiji. Ne govorimo bukvalno o ovome što se desilo u proteklih 24 sata. Hoću da kažem, dakle, osjeća se ta energija u Srbiji. Ljudi žele da dođe do normalizacije stanja i da dođe do promjena. E sada, ovo što se dogodilo juče je nešto što su predviđali ruku na srce mnogi istraživači javnog mnjenja. To je da mi nećemo kao opozicija moći da formiramo vlast u parlamentu, ali da ćemo imati značajan broj poslanika, da će Vučić pobediti u prvom krugu i da će u Beogradu biti tesno. I to se zapravo tako i dogodilo. E sada, šta radimo dalje? Pa moramo nastaviti da se borimo. Dakle, nas tek čeka posao. Tek nas čeka borba. Prvo moramo da vidimo šta smo radili u Beogradu. U Beogradu izbori još nisu gotovi. U Beogradu će biti ponavljanje izbora, u Beogradu još nemamo rezultate sa pojedinih biračkih mesta, to može još da dovede do promjene stanja u Beogradu. A šta treba za to konkretno da se uradi? Mi, ono što mi radimo, mi smo podneli zahtev, odnosno mislim da sutra podnosimo zahtev za uvid u birački materijal, imamo pravo da odmah po zakonu dobijemo uvid u 5% biračkih mesta u Beogradu za koje mi se opredelimo. Ako se tu dokažu nekakve nepravilnosti, imamo pravo za novih 5 i tako dalje, možemo da dođemo do kompletnog biračkog materijala. To je jedno.
unećemo, dostavit ćemo praktično na sve primedbe koje smo mi uočili, naši kontrolori i tako dalje, primedbe ćemo uložiti na to i prosto sve što nama zakon i pravo dozvoljava, mi ćemo to da radimo. Koliko se pokaže da je zaista bila neka ozbiljna i brutalna krađa u Beogradu, e onda ćemo morati da tu krađu branimo. Odnosno da branimo rezultat od krađe. To je suština. Ali moramo prvo da uđemo u materijal, da to dokumentujemo, da vidimo da je zaista pokradeno i da se za to borimo. Ja se slažem ovo što su rekli i Srđan i Božan, jedan glas ne sme biti ukraden građana Srbije. Ako utvrdimo da je bilo krađe, onda ćemo da branimo te naše glasove. Ukoliko ne, nastavljamo dalje borbu. Glasove građana, ne vaš. Glasove građana. Ali iz poziva koje je danas uputila Skupština Slobodne Srbije i Ekološki ustanak, taj poziv glasi pozivamo građanine da se okupimo povodom izborne krađe. Dakle, vi ste jasno rekli ovo je bila krađa. Otkud znate? Ili imate vi to? Ili imate vi te papire? Ili imate dokaze za to? Postoji jedan broj, nije to sve okončano, ali postoji jedan broj biračkih mesta gde je bilo viška glasačkih listića i postoje druge nepravilnosti koje su uočene. Tako da, da li će to da menja sliku kompletnih izbora, ja to ne znam. Ali moram da vam kažem da ja nisam u tom timu, moramo koji to evidentira. Oni su, ja mislim da još uvek nisu završili to. Prosto to je ogroman posao. Ali vi to sad radite zajedno? Znači, mi smo videli da Radomir Lazović poziva i kaže da ima kontakte sa opozicijom da zajedno smenite vlast u Beogradu. I imali smo danas sastanak oko te koordinacije, kako ćemo da nastupimo vezano za kontrolu i proveru biračkog materijala, tako da mislim da ćemo i raditi. Jeste imali sastanak sa Milošem Jovanovićem? Ne. Da, pošto je on također rekao da ima neke kontakte sa opozicijom. Pa ja ne znam, možda sam se nekim od nas čuo, ja nemam informaciju da je bio na nekom širem sastanku. Dobro. Ali nemamo problem ni sa njimi, sa bilo kime ko, naravno, i oni su opozicija. Da, pa prosto pomislio sam da bi možda jedna od pouka bila, ajde sad da nešto radimo zajedno. A čini mi se da nekako ta pouka još nije stigla na vrat. Jeste, sa Boškom smo se čuli. Evo, potpredsjednik vaše stranke, Vladimir Gajić, on danas na poziv Skupštine Slobodne Srbije, hajde da se okupimo zbog krađe izbora, on kaže, ne, nije bilo krađe, niste bili u stanju ni da obezbedite 400 kontrolora ili ne znam koliko tačno. Fer bi bilo da priznamo, izgubili smo izbore, nismo umeli da komuniciramo sa narodom. Jer to uliva optimizam da je to poruka zajedno ćemo i ni naprotiv, da vam je pouka nećemo zajedno. Pa ne, ja ne tumačim to tako. Vlada ima pravo na svoje mišljenje i to je njegov stav, naravno. Mi smo imali zapravo 22.000 kontrolora. I sad je nezgodna situacija da mi možemo reći da je neko mesto pokradeno, evo, na Srđenom biračkom mestu kada je on čovjek tamo bio i da je tamo sve bilo u redu. Ali ima i nekih ekstremnih situacija, ima biračkih mesta gde je bilo problema, pogotovo u Beogradu. I u Beogradu je tesno i u Beogradu postoje istinske indicije da je bilo nepravilnosti i borit ćemo se tu zajedno. Nema šta, nećemo dozvoliti da glasovi nestanu. To je potpuno jasno. I sinkronizovat ćemo delovanje cele opozicije. Šta je jako tužno? Tužno je da se održe izbori na Kosovu i da nema primedbi. To je užasno tužno. Van Kosova, ne na Kosovu. Ne, nego baš na Kosovu. Kad su bili izbori na Kosovu, a parlamentarni... Da, baš samo za Kosovo. Nije bilo primedbi. Pa jeste, tamo nije bilo primedbi. Dakle, neverovatno, juče su bili izbori u Mađarskoj, Orban je objavio njihov, da kažem, objavio. Dakle, ja ne mogu da shvatim zašto je to tolika enigma za državne organe. Pa i ta odluka, mi se nećemo javljati do sutra u 8. Pa onda izađe predsednik. To je već drugi put. Ja stvarno ne razumem zašto mi ne možemo kao sav normalan svet. I zašto te institucije ne mogu onako kako treba u zakonu da bude. To je... Moram da vam kažem da pre 2012. godine
sad ne znam ko se seća, ali i 2008. I ranije, i 2006. i 2000. Mislim da su bili izbori četvrte. Vi ste imali ste CESID, imali ste uveče rezultate, imali ste to stalno iznošenje. Kako to sad odjedan put sa ovolikim kompjuterima i tehnologijama sad to odjedan put ne može? To je dosta zanimljivo. I kako to RIK sad odjedan put nije u mogućnosti? Kakav je njihov kvalitet kad to ne mogu da urade? Meni je to dosta čudno i moram da vam kažem da to meni uliva sumnju. Posebno mi uliva sumnju kad vidite kod Sava centra autobuse koji dovode ljudi iz Bosne. Mislim, to isto nije bilo. Ste to videli? Ja sam video svojim očima, da. Govorite o događaju od juče? Da, od juče, pa su ih razvozili onda po biračkim mestima. Mislim, to nekako, kako da vam kažem... Šta je tvoj utisak kao kontrolora posmatrača? Dakle, šta je, da li su, evo, njih dvojica večeras, ali da li je opozicija na putu da razume u čemu je problem? Pa, znaš šta? Pre svega, mislim, ja ne volim prvo to I told you so, to mi se ne dopada i ne volim uopšte osobine, ne volim ljude koji imaju tu osobinu da im je ta uzrečica, a eto, rekao sam ti. S druge strane, uvek uvažavam opoziciju i pokazujem veliko divljenje da se neko bavi ovako teškim poslom u teškim okolnostima. Pošto se ja time ne bavim i moj jedini stav može da bude da ja to strašno cenim. I mislim, ono kao, ustežem se da kritikujem. Samo ću kratko reći, jesam nudio u jednom trenutku, predlagao jednu aplikaciju koja bi povezala sva biračka mesta, znači 8000 biračkih mesta sa kontrolorima i da sve to bude transparentno, da se tako popunjavaju biračka mesta i to nije nešto skupo. To neko šta jako puno, nije bilo uopšte interesovanje za to. I oni su imali neke vrste aplikacija juče, koje su, neka od njih je pala i tako. Mislim, kako da kažem, mora da se ima i volje i love i pameti. Mislim, ovo je ozbiljan posao. Ako hoćeš ovim da se baviš, svaki posao je ozbiljan. Znači, moraš i da konsultuješ ono ko zna. Mislim, ja kad ne znam nešto, ja konsultujem one koji znaju i stvarno se ne pravim pametan, volim da naučim. I to mi je ono, u životu mi je maksima da volim ceo život da učim i volim da učim od pametnijih od sebe. I lako prihvatam da je neko pametniji od mene i da je bolji u nečem. Pa dobro, da li ako idemo tako, je li Vučić pokazao da je pametniji od svih? Ne, vidi, moj savjet opoziciji, bez obzira na moju veliku naklonost prema njima i to, nekad morate da prihvatite da je neko pametniji i da prihvatite savete. Znaš, ne možeš ti juče kad se pojaviš posle 22 sata da imaš zid iza sebe od cigle i da izgledate kao da ste u podrumu u Mariupolju. Znači, ne možeš. Moraš da imaš billboard pozadi sa svojim znakom, dva reflektora i to mora da izgleda kulturno. I ako si izgubio, to moraš da pokažeš da je, da i dalje imaš, znači da se nisi sakrio od bombardovanja. Ovo i da tuguješ. Nego da imaš neki nivo. E, kako da kažem, izvinjavam se sad na ovo iskrenosti, ali to moram da kažem. Znači, postoje stručnjaci za sve poslove, pa i za marketing, i oni se moraju konsultovati. Ja moram da vam kažem da ja potpuno tebe podržavam. Dakle, jedan od predloga Skupštine je bilo da se može elektronski glasati. Drugi predlog je bio da svaki glasač mora da stavi svoju ličnu kartu u čitač. Kad stavite svoju ličnu kartu u čitač, onda ste sigurni da takvih ličnih karata nema duplih.
napraviću vam samo... To je sci-fi, sad ne pričamo o praktičnim stvarima. Ko će to da prihvati? To, nažalost, kako ko će to da prihvati? Pa nećeš to. A zašto ne bi prihvati? A zato što je ovo rezervoar raznih, da kažem, fluktuirajućih muvanja. Kakav čitač i to. Ti mnogo polažeš na... A znači tu se slažemo, ali rekli ste malo pre treba priznati. A ovo je rezervoar za muvanje. A ja mislim da ne treba da postoji rezervoar za muvanje. Ja mislim, evo reću vam jedan detalj. Vidim, Bože, ali treba opozicija da osvoji vlast, pa onda da kaže, sad ćemo ovo. Mislim, nije se ni pre 2012. godine vlast baš pretrgla da uredi biračke spiskove, ruku na srce. Pa mislim, šta o čemu pričam? Pa ja samo mislim da je to naše pravo da imamo uređene biračke spiskove. Pa normalno, mislim. Recimo, jedan od detalja, oni su u Australiji, u Pertu i u nekim drugim gradovima, gde nije bilo više od 100 ljudi, nisu organizovali izbore. Ali ste vi morali da aplicirate i da kažete ja hoću da idem na te izbore. Svi drugi koji nisu išli na te izbore, oni su na spisku ljudi koji tamo neće ići na izbore, a tamo su. Dakle, možete da im uradite dokumenta ovde. Dakle, to su neverovatni rezervoari za manipulacije. I moram kažem da jedna stranka drži i MUP i kovnicu novca, gde se štampaju lične karte. Ja ne vidim da sam ja vlast, ja ne vidim zašto ja ne bi prihvatio da imate čitač ličnih karata. I meni je jako krivo što kad su oni rekli dobro, idemo na izbore, što nisu to uslovili između ostalog sa takvim stvarima. Ja mislim da je to morao da bude uslov izlaska iz bojkota, obzirom da je bilo potpuno jasno da ako bi nastavili s bojkotom, Vučić bi verovatno kraće trajao. Dakle, to su morali da budu uslovi izlaska na izbore. A uslova na izlaske na izbore, zahvaljujući i evropskim pregovaračima, koji nisu bili voljni da preterano pomognu, da uopšte pomognu, su bili onakve kako Vučić odredi. Izvini, ti si potpuno pravo. Ja samo moram da dodam jednu rečenicu vezano za taj bojkot. Koga sam ja podržavao, moram da priznam. Ali, uz amandman, da sam ja zaista predlagao smatrajući da je bojkot disfunkcionalan ukoliko ne postoji vlada u senci. Znači, kao bojkotaš, ali onda imaš vladu u senci. Ne, ja kažem, izlaziš iz bojkota, ali stavi uslove. Ovo je ministar toga i toga, sad se ti javiš i kažeš, evo, tu sam ja, ja bi, na primjer, ovo ovako i ovako. I kao, potpuno mi je normalno to. Ali kao bojkot, bez vlade u senci, meni je bio na kraju neefikasan. I počeli smo postavljamo pitanje da li je to velika greška i tako dalje. Ali meni je pitanje, kad pričate ovo, da nije bilo uslova i da su se odbijali svi predlozi koji su vama delovali kao ključni i važni, zašto ste onda prihvatili da učestvujete na tim izborima? To je suštinsko pitanje. Ali vi, evo, to zašto je Skupština Slobodne Srbije dala svog kandidata? Da, Skupština Slobodne Srbije nije učestvovala na izborima, dala je kandidata za predsednika. Moramo, zato što je grupacija, mislim da je Dragan Đilas izašao i rekao mi idemo na izbore. I podsjeti me, ali mislim da je to tako bilo. On je izašao i rekao, mi idemo na izbore. I vi više nemate, i mislim čak da je i Boris Tadić rekao... Pa imate, kao što je ono pismo koje se, kako ste rekli, slučajno pojavilo, to jest ne vašom željom, ne slučajno, ali ne vašom željom koje se pojavilo u javnosti. Ali dakle, na isti način ste tako mogli da, ok, izlazimo iz ovoga i izlazimo i nećemo učestvovati ni u jednoj varijanti na izborima. Zašto ste to bi volao da znam? Zašto ste ipak odlučili da učestvujete? Skupština Slobodne Srbije nije učestvala na izborima, učestvala je Biljana Stojković kao kandidat Moramo. Zašto? Zato što je... Zašto kad nema uslova? Ne, pa dobro, to je dobro pitanje, da. To je dobro pitanje. Pa ne, mislim da nije loše pitanje stvarno za buduće vremena, kao da se stvarno građani ne zbunjuju koje. Nema uslova ili nema uslova. Ne, ja se potpuno slažem. Samo ono što ja mislim, prvo, da treba, da su kontakti
celokupne opozicije morali da postoje. Ja mislim da će da bi to sad trebalo raditi. To je jedno, i drugo, oko svih ključnih odluka ipak se savjetovati sa ljudima koji su dugo na političkoj sceni i ne ući ishitrene odluke. Ja mislim da su te odluke bile ishitrene. Ja bojkot jesam podržavao kad su oni ušli u bojkot, pa sam rekao u redu, kad se vi odlučili, evo ja vas podržavam. A mislim da iz njega nije trebalo izaći bez čvrstih ustupaka vlasti koje se tiču zakonitosti. Ja mislim da je to sve ispričana priča. To je iza nas i džabe se vraćamo. Ako smo pametni ljudi, treba da izvučimo pouke i svega toga. Prošli smo različite faze i bojkota parlamenta, i izbora jednih i drugih. I sad smo ušli u jednu novu utakmicu, jednu novu igru i mi moramo da gledamo ispred nas. Dakle, i ovaj jučerašnji izborni proces i to što se dešavalo tokom jučerašnjeg dana i u prethodnih nekoliko meseci i godinu dana, za nas također mora da bude pouka šta radimo dalje. Zato što će se procesi vrlo dinamično odvijati u narednom periodu. Dakle, neće ova vlast biti ni blizu komforu kome je bila do pre nekoliko dana. Zapravo, oni više nisu ti sa tom tolikom suverenom većinom. Izuzev predsjednika države, ali ne vodi on državu, vodi je vlada. Imaće neki parlament, u Beogradu će, pa neka ostane tako da oni formiraju vlast, u Beogradu će biti ozbiljna opozicija koja neće moći da im dozvoli da rade to što rade. Kada se na to budu nadodali problemi koji nas čekaju u spoljnopolitičkim odnosima, kriza unutar zemlje, inflacija je neverovatna, problemi su veliki. Ja ne verujem i nisam siguran da ovi ljudi koji su 10 godina na vlasti u Srbiji, da imaju kapaciteta da naprave progres u Srbiji. Nažalost, mislim da ćemo svi plaćati skupo tu cenu. Ovo nisu ljudi koji mogu da vode državu i da ostvaruju rezultate. To samo na njihovim ružičastim televizijama deluje impresivno. Inače, u realnosti, kad se budemo probudili jednog jutra, shvatit ćemo gde se zapravo svi mi nalazimo. Tako da mi sada moramo da vidimo šta radimo, izvukli smo pouke, pravimo novu strategiju, pravimo novi plan, idemo dalje da što pre izazovemo nove izbore, vanredne izbore, idu lokalni izbori, tako da ja se ne bi začudio da za godinu dana bude ponovo. A kad kažete da što pre izazovemo vanredne izbore parlamentarne, hoćete ih to, jer vaši napori idu sad da ti izbori budu pod nekim drugačijim uslovima nego sad. Zašto biste izazivali nove pod ovim istim uslovima? Mi se za uslove moramo boriti stalno. To je stalna borba. Tu nema dileme. Dakle, da mi težimo uređenom društvu, pa vlast bi uradila ovo o čemu govori Boža. Njima odgovara haos, jer u haosu mogu da kradu, da rade šta god hoće. U haosu nema institucije, u haosu vlada moć pojedinca koju u datom trenutku je na vlasti. To je jasnica. Ako bi postojala ta mogućnost sa nekim ponavljanjem izbora, sa tom idejom da ajmo ljudi, Boris Tadić pređe cenzus i uđe u Beogradsku skupštinu, a kada bi uslov za tu većinu i preuzimanje Beograda bio savez sa da li zavetnicima, da li Dverima, da li koalicijom NADA, da li bi ti bio za? Pre svega i sa jednim i sa drugim i sa trećima, tako izgleda da je to neka dobitna kombinacija. Pa ne znam, evo vidiš, ja sam ti ove pre emisije pričao kada, ako demokratija funkcioniše, ona jedna vlada kad je Kojadinović sa SPO, to je bio DS, SPO, ali tako, ušli su ili DSS, SPO, i napravili su vladu, a ti uđeš u Ministarstvo kulture, imaš voštanog Dražu Mihajlovića koji te dočeka tu, ti prođeš pored njega, javiš mu se ili ne, zavisno od afiniteta, ali, kako da kažem, to su bili vrlo različiti ljudi, ideološki vrlo različite partije. I to je demokratija, mislim da treba i tome da se učimo. Pa mislim, ne može sad, mi imamo takvu podelu u društvu koja meni jeziva. Kao sad i ovaj desničar pa mrzi ove komuljare, kako kažu oni, komuljare. A sad su ovi levičari, pa su im svi ovi četnici. Pričam, je li to budalaština? Mislim, ako pričamo o pravom političkom životu, potpuno su normalne i neke koalicije između levice i desnice, pa toga imamo svuda u Evropi. Ali ovo će biti izmenjene okolnosti. Ima jedna scena u Balkanskom špijunu, Tanje Mandić
u mraku glumac izgovara Srbija je na dobrom putu. I mislim, ima ovaj, prepoznajem kakve sličnosti. Moram da vam kažem, dakle, trend SNS-a je silazeći. To je, ja mislim da je to dobro za Srbiju. S druge strane, vi ste videli gospodin Vučić iza sebe, ko su bili ti ljudi? Bila je samo Ana Brnabić i Đukanović. Ovi drugi nisu iz stranke. On je spomenuo i rekao je, i evo sad ću ja da napustim, on je već rekao da će u maju da napusti stranku. Dakle, njemu je stranka preteška, prekomplikovana, prekriminalizovana. On je uzeo mnogo više od stranke. Neuobičajeno mnogo je uzeo od stranke. Ja mislim da taj trend ne može da se ispravi. Njega već od sutra preko sutra čekaju poskupljenja, čekaju problemi ekonomske prilike. A nas čeka, kao što ste malo prispravili, Miki. I nas, da. Tako da ja mislim da kada bi sa ove strane se okupili pametni ljudi, znate, recimo Apel 50, to je skup sjajnih ljudi. Ali ja mislim da nije dovoljno stajati sa strane i pisati apel i potpisivati apel. Ja mislim da je situacija toliko loša u Srbiji da je neophodno da ljudi od integriteta, od znanja, pameti i morala moraju da uđu malo dublje. Ali ako je pitanje bilo, važi samo da završi, znači krenuli smo od ovoga, ako je uslov za Beograd, za promenu vlasti u Beogradu, da se sva opozicija, pa i leva i desna, udruži, da li biste to podržali? Mislim, ja ću budem ljut ako to ne urade. Evo, moram odmah da kažem, pa ja ću biti ljut. Da budem ljuta ako to urade, a vi? Odmah da vam kažem, promena vlasti donosi podlačenje crte šta se dešavalo u Beogradu i zato je vrlo važna, čak i ako je to sa nekim, znači, često sam ja čuo Boško je ovakav, Boško je ona je ovakav, ona. Čekajte, ja znam i Miloša Jovanovića i Boška. Ne možete to tako unapred pljuvati. Evo sad vam treba, možda će vam trebati da napravite veliku koaliciju. Nisam ja siguran u te diskvalifikacije koje su olako izbacivane. Ja sam za to. Da, dakle, svi su opozicije dok se ne dokaže suprotno, a to je da sarađuju sa vlašću. Dakle, mi u ovom trenutku imamo situaciju da u Beogradu, ukoliko ove opozicijne stranke budu imale većinu, svakako treba sa svima da razgovaramo, pre svega jer se radi o gradskim temama, ne o ideologiji, ideološke razlike nisu tu sada barijera. Malo pre ste pomenuli jednu trenutku, pa sam ja nešto drugo. Pomenuli ste da ste se čuli sa Boškom Obradovićem? Ja nisam, ali smo se čuli, neko od nas se danas čuo sa njim, kao i sa svima ostalima, dakle, vezano za ovu kontrolu sada izbornog materijala u Beogradu, tako da mislim da si se Milošom Jovanovićem neko čuo, videli smo se moramo sa Borisom i tako dalje, nije to, prosto mi komuniciramo sad oko toga i to je to. Tema je zajednička vlast? Pa naravno, što se tiče nas, mi se borimo, smenimo ovu vlast, svi koji to rade. E sada, ukoliko neko ne bude bio spreman na to, onda će barem da se pokaže ko je i šta je. Ja bih danas ponudio sada svima, ne samo na beogradskom nivou, nego i na ovog parlamenta, svim strankama, da potpišemo, da se obavežemo da nećemo sa naprednjacima SPS-om vlast. Ajmo da imamo ko to spreman. Možda i to bude način da vidimo da jednom za svak da raščistimo ko kako razmišlja. E, ali da se nadovežu na ovo što je rekao Boža, važno je imati intelektualce, važno je imati ljude od integriteta, ali je podjednako važno imati jake organizacije. Moramo imati jake političke stranke, organizacije koje imaju svoju infrastrukturu u svakom delu Srbije. Tu nema nikakve dileme. Evo, ja sada ću na primjeru naše stranke reći, mi smo samostalno nastupili na izborima u Boru, tamo smo osvojili 17,5%, samostalno u Bajinoj Bašti 18%, ne znam, 8% u Kuli, u Smederevskoj Palanci 8%. Dakle, kad imate organizaciju, kad imate ljude na terenu koji mogu da iznesu posao uz ove o kojima je govorio Boža, onda je to tim koji dobija. Ajmo da napravimo malu pauzu pa da vidimo predloge pa da čujemo, dakle, šta ste vi razumeli
šta se juče desilo. I idemo na predloge. Prošle nedelje je na televiziji N1 emitovan dokumentarni film Petra Gajića Ne okreće se tigre. Ovaj film bi mogao biti priručnik za sve građane Srbije i za sve političke stranke. Dakle, i odgovor na pitanje i razna pitanja, ono što ne razumeju i u čemu je zapravo tajna i šta je Aleksandar Vučić razumeo. Kako se prilazi ovim ljudima, predlog broj 1. Vučić to izdržuje sad, koji pritisci izdržuje, to niko neće izdržiti. To budemo najjasni. Pa možda kako pričam. Znate da on izdržava pritisak? Pa vidimo, gledamo na televiziji. On se kaže i on kaže da vidimo, znači mi pratimo televiziju, bar dnevnik. A kako vi izdržavate vaš pritisak sa 17.000? Pa, moramo. Moramo. Novinarka N1, Žaklina Tatalović, juče je postavila pitanje predsjedniku Srbije u smislu kako ga nije sramota da snima spot u kome izlazi iz frižidera, a u Vranju ljudi skoro pa da umire od gladi. Hajmo da vidimo kako je glasio odgovor. Predlog broj 2. Sad očekujemo i našeg glavnog gosta večeras, predsednika Republike Srbije, Aleksandra Vučića. Dobro. Irina, izvini, gde si pošla? Irina, imaš neko iznenađenje? Da li vas ovo asocira na nešto? Neće valjda. Kako se živi sa 9.000 dinara mesečno? Teško. Ne možeš sve da kupiš detetu. A šta možete da joj kupite? Voće, na primer, prvo. Ali to oko frižidera, vidite, pomenuli ste Vranje. U Vranju, koliko sam video, osvojio sam 75-76% glasova. Tako da ti ljudi najbolje znaju ko je za njih radio. Dakle, ima li čovek pravo da se žali da je pokraden ukoliko je otvorio vrata nepoznatom čoveku? Hajmo da vidimo sve maripetluke koje smo pratili poslednjih nedelju dana, predlog broj 3. Pokušaće da upadaju na biračka mesta, razbijaju kutije. Ej! Lazare! Ostavi ga na miru! Ostavite ga na miru! Ostavite ga na miru! Dobro, drugari, ovo ćemo rešiti. Mesna zajednica u Jajinci, ja sam ne spremio ovo što je mesna zajednica u Jajincima, gde su članovi SNS-a kupu, ne vodem gore šuku, ne mogu da sudarim me. Čekaj, ko ste vi? Ne, gledaj, ko ste vi? Ja ne znam ko ste vi. Ja sam Bane Radosavljević, piše evo akreditacija. Šta se dešava u mesnoj zajednici u Jajincima, zašto ste pokrili vrata, zašto ste zaključali prednje vrate, šta se dešava ovde, da li kupujete glasove? Ne možete to da uradite, kako možete to da uradite? Dubac jedan listić, dali ste dva ista listić. Na šta to liči? Jedan će ubaciti... Ne može, kakav, to je nečiji listić. Kako je? Upozoravamo one koji su ovo organizovali, one koji ovo planiraju, da znamo i kakav je plan, da znamo i kakva je organizacija, da znamo ko treba da im stigne u pomoć i da bi bilo bolje da od toga, da bi bilo mnogo bolje da od toga odustanu. Alo bre, nemoj da diraš gospođu bre, seljačino bre, mala bre, alo bre, SNS-ovci bre, alo, botovi,
Nemojte bre da uzurpirate i uznemiravate narod ovde, alo? Alo bre, šta radiš bre ovde? Šta radiš seljačino bre, a? Nemoj diraš bre ovu gospođu ovde. Šta radi, gle kakav si bljuzga, gle kakav si muzdovan, alo? Gle kakav si muzdovan, gle nosina, gle kakav nosina, da te izdruba malo, a? Čekaj, ajde, ovo, što me ne pretučeš. Gle kakav si, a? Pa zato što si sisa mala, a? Kakav si sisica? Jesi sisica, pogledaj, aj reci, ja sam sisa, ajde. Ja, ja sam fino. I evo isto tako, listića razno raznih mi smo doneli, za koje isto onako kako oni pričaju, mi također smatramo, saznali smo, čuli smo, da su ih štampali i lično delili Dragan Đilas, Vuk Jeremić i ostali sa željom i namerom da pokradu izbore. Vrlo je važno da ljudi znaju da nema duplih upisa, da svi ljudi za koje ste sigurni da ne žive na vašoj adresi, proverili smo ono što se videlo u javnosti na društvenim mrežama, ti ljudi su zaista prijavljeni samo na toj adresi. Da li su se tu prijavili, ali im je trebao parking u nekoj centralnoj beogradskoj opštini, jer tu rade, pa im treba godišnja karta. Da li dete žele da bude u tom vrtiću ili u školi, pa teritorijalno žele da pripadaju u toj školi ili vrtiću. To su druge stvari, znate, ljudi zbog različitih benefita se prijavljaju na neku drugu adresu. To je teško očistiti na taj način. Kada neko nosi spiskove, samo želim ljudima da kažem da spiskove ljudi nose sigurni glasovi, obilaze ljude za koje veruju da će glasati za njih. A to niti je zabranjeno, niti bilo šta slično. Još jednom je prošle nedelje KRIK objavio svedočenje jednog od ljudi koji tvrdi da ima saznanja o tome ko stoji iza ubistva Olivera Ivanovića. Tužilaštvo je još jednom po ko zna koji put zaključilo da tu nema ništa, a ministar Vulin po ko zna koji put preuzeo ulogu tužioca. I šta smo mi shvatili? Da zapravo je jedino što je važno da se zna da Aleksandar Vučić nema nikakve veze sa ubistvom, iako nikad niko nije ni rekao da ima. Dakle, zašto se Vulin istrčava tako? I ukoliko je to jedini razlog da se tužilaštvo pozabavi nekim svedočenjem, da ukinemo onda i da se ne ispituje ništa gde nije umešan Vučić. To možda ne bi bio loš predlog, predlog broj 4. Oliver Ivanovića je ubio Ljubomir Lejnović. To je sin nekada žestokog novosadskog momka Branislava Lejnovića Dugog. On je izvršio to ubistvo. Čovek koji je organizovao njegov dolazak na Kosovo, koji je pripremio logistiku ubistva Olivera Ivanovića je Milana Radojičić. Čovek koji je naredio Olivera ubistvo je Zvonko Veselinović. Da je portal KRIK ili gospodin Bogdanović Pacov imao bilo kakvu dobru nameru ili da su mislili da samo kao novinari nešto kažu, napišu, objave, sačekali bi bar da izbori prođu. Ova 3-4 dana je moglo da se sačeka. Ono što je bitno, ono što sam ja isto pitao Aleksandra, da li kojim slučajem predsednik ikakve veze ima sa time, on je rekao ne. Apsolutno, kaže Aleksandar Vučić, sigurno, kaže, nema nikakve veze sa time. Čak i on eksplicitno kaže, eksplicitno, sa Aleksandar Vučić sa ovim nema nikakve veze. Ali to nije nijedan naslov. Ali to nigde nije noseće objašnjenje ovoga što se govorilo. Dakle, i ovim je dokazano još jednom, čak i od takvog čoveka, gospodina Bogdanovića Pacova, čak i od njega je, evo vidite, eksplicitno dokazano da predsednik Vučić nema apsolutno nikakve veze sa tim. Mi godinama unazad slušamo o preziru koji predsednik gaji prema ljudima koji idu na more. Zašto? Pa čini mi se da mi je to palo na pamet kao odgovor. Pričali smo večeras o tome da zaista niko ne razume čemu je služilo to demonstriranje da je on predsednik RIK-a, čemu je služilo slanje RIK-a na spavanje, zašto je to moralo da se demonstrira, niko to ne razume. Ali čini se da je zapravo predsednik celu zemlju pretvorio u svoju privatnu plažu na kojoj se opušteno radi što god hoće i onda ne mora na more. Predlog broj 5.
Republička izborna komisija će na osnovu člana 123 stav 5 zakona o izboru narodnih poslanika sutra posle 20 časova održati sednicu na kojoj će utvrditi preliminarne rezultate izbora na osnovu rezultata sa biračkih mesta koja budu obrađena do sutra u 20 časova, odnosno u roku od 24 časa od zatvaranja biračkih mesta. Recite samo da mi Darko donese još mojih papira sa mog stola. Darko, moje karo papire mi donesite sa stola. Što sam još ostavio. $2.250.000, tako da ja mislim da to govori o velikoj podršci naroda. Ono, takođe, to pokazuje da ću, zbog čega sam neobično ponosan, posle Nikole Pašića verovatno biti Srbin koji je najduže bio na vlasti u našoj zemlji. I tu uskače Aleksandar Jovanović Ćuta, nadajući se da Vučić nema odgovor. Predlog broj 6. Bilo bi dobro da nam predsednik, pošto je izbrao i prebrojao sve glasove, da nam kaže kako stojimo u Beogradu. To još nismo čuli. Ja mislim da i u gradu ima mnogo opcija koje se pružaju, ali to nije priča koja će se znati za dan, pet, 10 ili 20 kako će da izgleda gradska vlada, ali ovako i onako i tu će SNS naravno biti najveći i svakako deo buduće gradske vlade. Nešto je bilo predivno prošle nedelje u Beogradu. Dakle, čuda se događaju. Za sada se događaju samo u pozorištu. Čudo u Šarganu, Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Čudo od predstave, čudo od glumaca. I žao mi je što nisam ponela program, jer je svako ime, svaki glumac zaslužuje da bude izgovoren. Dakle, čudo u Šarganu, u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, u režiji Jagoša Markovića. Idite da ozdravite makar na jedno veče. Predlog broj 7, 6, 7. Moramo da siđemo s pijace i da živimo od ničega. Znači, ja hoću onda da napravim neki urnebes, nešto, da me neko odvede u zatvor, da u zatvoru proživim. Imaću lepo da pojedem, da popijem, nemam nikakve dažbine, imam prenoćište, neće mi biti hladno, neće mi biti vrućina, bit ću dobra, slušat ću, nek me osude doživotno. Ovako više ne može da se živi. I evo ga 8 i sad ćete vidjeti kako je veza. Dakle, ovo je autentično, a Jagoš priča ovo isto, samo što citira Ljubu Simovića i tekst iz Čuda u Šarganu. Ovo je bio tekst izgovoren na pijaci u Šapcu, predlog broj 8. Tebe je nesreća džabe zadesila. To Stavra kaže političaru koji je progledao kad je izgubio moć, a onda opet stekne moć, pa opet ništa ne vidi. Druga moja omiljena je, kad vidim kako izgledaju poštene, kažem hvala Bogu što sam kurva. Treća omiljena, druže, vodi me odavde, nek mi sude, pa u zatvor među prave ljude. Izvolite, dobro veče. Dobro veče, Olja. Izvolite.
pozdravljam sve goste, naravno. Glasam za predlog broj 2. Glasam za predlog broj 2, ne znam šta da kažem, mislim sve već rečeno. Odavno već vas gledam, sigurno preko 20 godina. Hteo bih da kažem da ovaj Vučić, Aleksandar, naš predsednik, jel, on je pre svega tu gde jeste, zahvaljujući opoziciji ovako kako jeste. To je moje skromno mišljenje. Siguran sam u to. Znači, oni ljudi apsolutno ne mogu da se dogovore ništa. Ja mislim da je to dovoljno rečeno za sada, za prvo uključenje. Dobro, hvala. Lako noć. Izvolite, dobroveče. Halo, dobroveče, želim. Izvolite. Poštovanje, Branislav Jovanović iz Novog Sada je. Dobroveče. Glasam za predlog broj 2. Pozdravio bih sve goste u studiju i rekao bih samo da sam jako, jako razočaran. U koga? Posle više od 20 godina sam izašao na izbore i verujte mi, jako, jako sam se razočarao. Mislim da više nikada u svom životu... Halo? Slušamo vas, slušamo vas. Petre, pazite. Mislim da više nikada neću izaći na izbore, zato što smatram da je sve namešteno i da su ovi izbori, nažalost, pokradeni. Hvala vam, prijatno. Hvala vama, lako noć. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Olja, hvala na uključenju. Izvolite. Moj utisak izbora za nama je definitivno broj 1. Iz prostog razloga što ne pratim dotičnu televiziju iz više razloga, sporadično su stizali raznorazni komentari, pa kako ti to ne vidiš. Međutim, fascinantno mi je našta je predsednik jedne države u 21. veku u Evropi. Onda je vaš glas za predlog broj 2. Za predlog broj 1 ili 2, ne znam, tačno, onaj izlazak iz... To je 2, da. Da, 2. Okay. Fascinantno mi je jednostavno i pitam se šta je sledeće. Šta je sledeće, time će ovako da se manipuliše ovim ljudima i tako dalje, tako dalje. Strašno je. Slušam vas. I prizori, bio sam na kutijama, inače, ovde u mestu odakle sam, prizori glasača i epilog izbora je bio sasvim očekivan. Jednostavno su i ljudi koji su se nalazili na kutijama i ljudi koji su glasali, to su onako gestovi, neverbalna komunikacija, namigivanja i tako, tako da je sasvim očekivano i definitivno ako može da se jednom predsedniku dodeli lenta ili neko odlikovanje za manipulaciju i za ovako ispiranje mozga, prosto rečeno, onda to definitivno zaslužuje ovaj aktuelni naš. Dobro, hvala. Lako noć. Eto vidiš, mati mila, sama sam se probudila. Izvolite, dobroveče. Dobro večer, Aleksandar ovdje iz Beograda, pozdravljam vas i sve vaše goste. Ja sam oduševljen predlogom broj 8, ali ipak ću glasati za predlog broj 4. Zbog toga što se u tom predlogu nalazi čovjek koji, ja ne znam, evo gospodin Boža Prelević može po licu čovjeka da vidi da li govori istinu ili ne. Ne treba nama poligraf. Meni se čini da ovdje postoji gomila istine i gomila ubeđenja jednog čoveka, ono što je izgovorio, a da takođe veruje da predsednik nema ništa s tim. Ja verujem da on veruje da predsednik nema ništa s tim, ali ja ne verujem. Imam ozbiljan problem sa ljudima koji su trenutno na vlasti. Imam ozbiljan problem što su mi uveli fiktivnu adresu, da nisam mogao da glasam. Imam ozbiljan problem sa
ljudima koji su trenutno na vlasti u Srbiji i bojim se da se to neće završiti na dobar način. A zašto vi niste mogli da glasate? Zato što su mi uveli fiktivnu adresu zbog određenog određene situacije u kojoj je privredni sud meni na kućnu adresu donio nešto, nisu me našli tamo, ja od početka pandemije tamo ne živim, živim na izmeštenoj adresi. Malo je komplikovana priča. Hvala, lako noć. Jesam li sada velika? Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Olja. Izvolite. Pozdrav vama i vašim gledalcima i učesnicima emisije. Takođe. Pa glasao bi za predlog broj 7. To nam je završen. Mm-hmm. Mislim da je gospođa dosta to lepo obrazložila na kraju. Ovako više ne može da se živi. To mi je ovako bio, ona je sama, da kažem, definisala komentar koji sam teo da dam. I samo bih se nadovezao još na ove izbore. Mislim, prosto mi je neverovatno da opozicija nije imala te podatke preko kontrolora i način na koji je reagovala na povlačenje Republičke izborne komisije. I mislim da bi bio red da ti nosioci opozicije snose odgovornosti i da podnesu ostavke, jednostavno je da ustupe prostor nekim drugim ljudima koji će možda biti kreativni, hrabri, pametni, kako bi napravili adekvatnije promene u zajednici, jer su nam neki način zarobili prostor svojom nesposobnošću da ozbiljnije ugrozimo ovaj režim. Eto, toliko. Hvala. Hvala vam. Lako noć. Velika, jesam... Izvolite, dobroveče. Halo, dobroveče, Olja, Filip iz Rene. Hteo bih za početak glasam za predlog broj 1, zato što to je po meni jedan od razloga zašto smo izgubili izbore, odnosno zašto je, kažem, opozicija izgubila izbore, jer su ljudi izmanipulisani i stvarno gledaju našeg predsjednika Vučića kao Boga. Radio sam sticajem okolnosti posao gde sam išao po selima i gde sam video slike njegove koje vise po kućama, tako da taj odnos je prema njemu. Ono što me razočaralo malo, to je stav Ujedinjene Srbije sinoć, zato što i kad su izašli napolje da iznesu neko svoje mišljenje o izborima, delovali su pokunjeno. A evo, ja sam sad u traju emisije malo istražio i video sam da 2016. na izborima Srpska napredna stranka dobila 1.800.000 glasova na parlamentarnim izborima, a sada je dobila 300.000 manje glasova, što znači da ipak izgubila veliku podršku. Nije predsjednik izgubio podršku, ali je izgubila Srpska napredna stranka, što svakako treba da bude veliki zamajac za samu opoziciju. I još jedna samo predlog, odnosno pitanje za gospodina Aleksića. Pošto beogradski izbori nisu završeni, bilo je mnogo manipulacija, sigurno će biti mnogo ponovljenih, a ja kažemo, izbornih mesta na kojima će se ponovo glasati. Po mojim nekim analizama, lista Ajmo ljudi, koja ima 2,8%, ako pređe na ponovljenom glasanju, potrebno im je svega 2000 glasova, s obzirom kako sam gledao koliko zavetnici imaju, koji imaju 3,54, oni ulaze u gradsku skupštinu, imaju svoje tri mandata i sasvim može da dođe do druge političke kockalice, što se Beograda tiče. A šta ste pitani? Sad sam htjela da predložim da opozicija podrži Ajmo ljudi koaliciju, da pozovu svoje birače, razumete me, i da pređu cenzus na taj način. Važi. Znači, govorim, razumete šta sam htjela. Razumem. Miroslav Aleksić veruje da je to već rekao, ali čim završimo, ponovit će. Važi, hvala. Hvala. Kad dignem ruke gore, one idu preko glave. Kad bi stala na klupicu, videla bi preko sve. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Glasao bih za predlog broj 5, ako se ne varam, plaža da je u pitanju. Pa mislim, šta reći posle ovih izbora, mislim da ipak treba da malo se presaberemo i da vidimo
ko gde šta, kako je kriv. Sad se stiče gospodina Aleksića, teško je zamisliti da bi neko glasao, ne znam kako su očekivali da dobiju glasove gospodin Jerević, recimo na konto toga što je možda rekao da će se ovde desiti revanšizam ukoliko on pobedi. Ja zaista ne znam ko bi glasao za tako nešto. Dosta je teško isto i što se tiče gospodina Bože, dosta je tu sumnjivih nekih stvari. Ja bih zaista voleo da znam da li je istina što se priča da je 90. godina gospodin Prelević bio rekorder po broju nerešenih predmeta u sudu. Gospodin Prelević se nije kandidovao. On nije učestvovao na izborima. Ali kao što ste vi rekli, on se pojavio u jednom trenutku kao potencijalni kandidat, pa je onda podržao gospodina Škora, a onda gospođa odavde. Znači, teško je tu povatati koja je namjera i koja je funkcija gospodina Bože u svemu tome. Znači, jeste, i vama nije jasno. Da li se kandidovao, nije se kandidovao, jeste podržao, nije podržao. To nikom nije jasno. Nažalost, nije on jedini u svemu tome. Dobro. I završio bih u svakom slučaju tiratom Gagija Jovanovića, koji, eto, neću reći jedino do kraja, nije Vučić kriv. Mi smo krivi, a kakvi smo, to je Gagi već rekao i to je već svima poznato, ali iz poštovanja prema vašoj emisiji to neću reći. Hvala vam. Lako noć. Dobro, hoćemo da raščistimo prvo ovu užasnu. Jeste, ja sam bio rekorder po broju rešenih predmeta zato što sam paralelno sudio krivicu u Beogradu i u Vučitrnu. Dakle, kad smo mi formirali Društvo sudija Srbije, onda su sve ove koji su bili u tom Društvu sudija Srbije poslali da paralelno sude na Kosovu. Tako da, tako je, imao sam dva priliva i to je ušlo u anale broj mojih rešenih predmeta. Šta je utisak vaš, znači, od ovih koji imamo na listi? Uzet ću samo i pola minuta. Dakle, moj najveći utisak je Aleksin Čkerudari. Prošle nedelje nije na listi. Nikada nije smrt jedna na listi. Znam. Mnogo mi je žao tih ljudi. I mi i tu vidimo da oni svi kažu da oni koji su osetili metan su pobjegli, a nijedan uređaj nije radio. To je baš velika tragedija. A od svih ovih, ja bi nekako glasao za čudo u Šarganu i sjajnog reditelja Jagoša Markovića i glumce. Čuo sam sve najbolje o tome. Nisam išao da gledam. Ljuba Simović je stvarno veliki pisac i nekako, da kažem, nekom optimizmu i nekoj budućnosti i nekoj kulturi, ja mislim, vredi dati glas u odnosu na ovaj jade što gledamo. Ajmo da vidimo šta... Da odgovorimo, da. Da, naravno da smo mi imali sastanak danas, kao što sam rekao, na tu temu, da pokušamo da, ukoliko se ponavljaju izbori, pozovemo naše birače da damo podršku listi Ajmo ljudi, kako bi oni prešli cenzus i dobili neki mandat. I to bi zapravo napravilo drugačiju kombinatoriku i naravno da ćemo da se time bavimo vrlo posvećeno i pratiti sve što možemo da uradimo, jer izbori još uvijek nisu gotovi. Ovo što je jedan gledalac rekao, užasno sam razočaran, nikad više u životu neću, to je jedna od rečenice koju slušamo danas i koju to zaklinjanje nikad više. Ajde da vidimo šta je vaš odgovor na to? Ti ljudi su imali neku probuđenu veliku nadu i želju i zaista verovali da možda dođe do promene. Ja to razumem. Dakle, razočarani su mnogi danas. Ali recimo, evo sad ako govorite o mogućnosti ponovljenih izbora, iako su to ti ljudi, na primjer, koji su se umeđu vremenu zarekli da neće više nikad. Mi moramo da se pregrupišemo, moramo da napravimo novu strategiju. Moramo da nastavimo borbu. Nema stajanja. Mi možda nismo otkotrljali kamen, ali smo ga pokrenuli. Sasvim sigurno, i to građani treba da budu toga svesni. Kad kažem mi, mislim mi i ti građani koji ne podržavaju ovu vlast. I moramo da nastavimo borbu. Što budemo bili vredniji i posvećeniji, imaćemo pre i imaćemo bolji rezultat. Što se tiče utisaka, sjajni su svi. Ja moram priznati da se dvoumim oko nekoliko, ali ovaj jedan gledalac me je onako rekao nešto što ja mislim. On je glasao za utisak broj 2, ja ću glasati za utisak broj 4.
On je rekao da Aleksandar Vučić praktično će dobiti, kako je rekao, lentu, ako se ne varam, za manipulacije. I zapravo to je tačno. On vlada manipulacijama, ispira mozak građanima Srbije i on je jedan veliki prevarant koji napravi realitet cele Srbije i to se vidi u ovom predlogu broj 2. On ponižava građane Srbije. On se njima smeje u lice, izlazeći iz frižidera. I... Ali oni ga vole. Pa to je ljubav i emocija. Tome jeste problem. To je nešto što mi najteže razbijamo, ali to je zadobio upravo na način na koji se on ponaša, kontrolom medija i praktično, ja bih rekao, nekom hipnozom ljudi kojim on svakog dana govori da je on najbolji, da samo on radi, da samo on bori za Srbiju, da svi drugi su loši, da će svi drugi da upropaste, da neće biti plata, penzije, neće biti države. I onda sad kaže, ako to nisam ja, onda ko drugi? I gura ljude u apatiju. I mi moramo naći način kako ćemo da se izborimo s time. To je naš zadatak, zadatak svih nas, da pokušamo da prevaziđemo taj problem. Ja verujem da mi to možemo. Drugi gledalac je rekao vrlo, vrlo precizno da su oni doživjeli pad od 300.000 glasova u odnosu na izboru 2016. kad je učestvovala opozicija. Dakle, oni su u trendu pada. Oni ne mogu više da idu gore. To je završena priča. Oni moraju da idu samo na dole. E, do nas je koliko će to brzo se dešava. Ali ono što moram da... Zašto sam glasao za utisak broj 4? Neverovatnom lakoćom se ljudi koji danas vode Srbiju, koji su ministri, izražavaju po pitanjima koje su od jako velikog značaja i koji praktično govore o njihovoj ličnoj odgovornosti. Pazite, ministar policije koji izađe i kaže da nije Vučić ubio Olivera Ivanovića, nikoga pritom nije za to ni pitao. I kreće da napada čoveka koji je izneo podatke i optužio Milana Radojičića i Zvonka Veselinovića, da je taj, ne znam, ovakav ili onakav. Pritom, sutradan vi dobijate, ili možda istog dana, više se ne sećam, od Milene Popović, suprug Olivera Ivanovića, je li tako, sutradan, dobijete pismo gde ona također potvrđuje svoje saznanja o ulozi Milana Radojičića i da je o tome razgovarala još dok je Oliver bio živ i tako dalje. To su jako važne optužbe. I posle toga se ne dešava ništa. Taj čovjek se smeje, Aleksandar Vulin smeje se svima nama u licu i kaže, pa evo šta oni tu sad se igre, pa gde je tužilaštvo, gde je država, kako je moguće. Dešava se, oni su njega prijavili za neprijavljivanje krivičnog dela. To je jedna stvar. Druga stvar, kad vi kažete da on laže, a niste ni proverili da li je taj Lajinović bio na Kosovu, niste proverili ni da li je prešao granični prelaz, niste ništa proverili, to znači da vi ili znate koga je ubio ili nemate nameru da tražite zato što znate gde ide. Trećeg puta nema. I zato je Milena dosta neobično istupila. Ja nisam to očekivao. Dosta neobično istupila. I to je, kako da vam kažem, krik ne ulazi u nešto tako što će da nađe čoveka željnog publiciteta. Mislim da su oni ipak smatrali da to ima svoju težinu i pravo da vam kažem, na osnovu ovakvih svedočenja mnogo krivičnih dela je otkriveno, samo ako policija hoće da radi, iako im neko da zadatak da to radi. Pazite sada, taj isti... Proverite saobraćaj telefonski. Da, apsolutno. Proverite hiljadu drugih stvari, da li je taj stvarno bio tamo. Dakle, vrlo lako možete to da ukrstite, može se desiti da će ovog čoveka predazove tužilaštvo Kosova ili policija Kosova nego Srbije. Pa ja sam to rekao jednom prilikom i sad ću ponoviti, Aleksandar Vučić je napravio sigurnu kuću za kriminalce u Srbiji i on ih štite zapravo. S tim Radojičićem se slikaju funkcioneri Srpske napredne stranke, on sedi na sastancima predsjednika Vučića pored šefa BIA. Iako svi znaju ko su ti ljudi, ko je on, ko je Zvonko Veselinović, čime se oni bave, to nije nikakva tajna za nas, obične smrtnike, kamoli za neke ljude koji upravljaju institucijama države Srbije. Dakle, njih ne možete da sretnete u biblioteci. A kad govorite, to ste vi pomenuli, ko je stajao juče iz Vučića? Nismo videli Vulina, ja mislim. Ne. Ili ga vidite u sledećoj vladi? Da. Na ovom istom mjestu? Pa ne, on ne može da nađe takvog. Ja mislim, sem ako stranci ne budu tražili da on ne bude, on samo po tim uslovima
neće biti. Po Bogu, pa ovde stranci ne odlučuju o vladama. To je nekad je li, u vaše vreme. To su neki noviteti. šta je vaš utisak? Znači, tvoj? Znaš kako, ako je... Mislim, utisci iz kulture nisu toliko česti i naravno ja nemam dilemu. Nisam gledao, ali za ogroman minuli rad, čudu u Šarganu i nameravam da gledam što pre. Mislim, nemam tu neke velike dileme. Dobro. A šta je utisak van liste? Van liste? Tvoj neki, aha. Pa ne, znaš šta, nemam, pravo ti kažem, nešto sam, pišem scenarijo po jednoj divnoj priči Rumene Bužarovske, zove se 8. mart. I tako ona je jedna od mojih omiljenih pisateljica, ja svima preporučujem da čitaju njene knjige i nekako sam, duboko sam u tom, eto, nije... nemam Bog zna šta osim toga. Ili imaš ti neki odgovor na ova zaklinjena neću više nikada glasam? Glasam, ne, nije vidim. Se isplatilo. Znači, slušali smo mi godinama neću ja više, ne znam koliko sam štikli, iznizala i tako dalje. Sad je to promenjeno, a sad je taj refren kao da si učinio nešto neverovatno i nećeš ti više. No, nisam nešta, ja sam tako malo i plahovi čovek, ja se naljutim lako, ali to me drži 24 sata, tako da mogu da kažem, neću nikada glasam, sutra ću već biti ponovo ono boy scout, nadam se najboljem. I pobedit ćemo i sledeći put. Nema veze. Mislim da je to bez veze. Znaš, dobro, ljudi su razočarani, ali... Kako da kažem, nije, život je dug, to je, do demokratije se teško stiže, treba se truditi, poboljšavati sredinu u kojoj živimo, raditi na sebi i tako dalje. Mislim da je potpuno razumljiv bes ljudi, pošto su zaista mnogi bili emotivni, imali visoka očekivanja, ali Bože moj, idemo dalje. Ja samo mislim da treba, da kažem, tim pozitivnim aspektima izbora videti i da su građani prosto neke ljude sklonili sa političke scene. Evo, nema više Šešelja. Nema Čanka, nema Čede, nema nekih koji su prosto su i građani sklonili. Čini mi se da ovaj građan, meni je žao ako je on doneo tu takvu odluku i ja duboko verujem da on kad bude video da se okupila jedna respektabilna ponovo grupa ljudi, da će vratiti optimizam. On nije glasao za opoziciju, on je glasao za sebe. I nekako mislim da ljudi to uopšte ne prepoznaju. Oni trebaju da glasaju za sebe, trebaju da glasaju šta je za njih najbolje, a ne Vučiću je teško. Meni je teško. To je broj jedan bio. Njemu je mnogo teško. A on ima 17.000 dinara penziju. Treba da gleda da li je njemu teško, a ne Vučiću. Vučiću je jako, jako, jako lako podnosi tu vrstu boja. To ne znamo to. Ali samo da budem pravedan, izvinjam se, nismo večeras uopšte spomenuli gospodina Zdravka Ponoša, koji je u kampanji bio dobar. On je zaista čovek koji je pokazao jedan nivo intelektualni i smirenosti i to. I meni se čini da je on, recimo, neko od koga se može na političkoj sceni očekivati što šta, ukoliko bude želeo da se bavi politika u budućnosti. Mislim da Saša Janković, koji je imao sličan procenat glasova, jel da, Ponoš ima malo više, njegov talenat za politiku je, iz moje perspektive, bio upitan. Mislim da kod gospodina Ponoša nije. Da on ima nešto što prija ljudima, što Srbiji nedostaje, jedan mir, jednu demokratičnost, nešto što smo pomalo zaboravili kod političara, da političari mogu da imaju i takve rezone i da budu i takvi ljudi. Znači, ne moraju da budu histerici. Slažem se. Hvala, možeš, sad moramo da kažemo... Završavam, samo htio da se nadovežem na ovo čemu je Boža govorio. Dakle, bojim se da neki građani ne shvataju koliki je značaj glas svakog od nas.
i da vlast biraju građani Srbije, oni odlučuju gde će živjeti, kako će živjeti, ko će voditi zemlju, ali svaki glas je važan. Zapravo to treba da bude jedan veliki praznik i naš izbor da biramo ko će predstavljati našu zemlju i u kojem će putu. Ali, sad je to devalvirano. Ali ste vi također obavezni, i to ste čuli od gledalaca, vi ste obavezni da im garantujete da ćete štititi taj njihov glas. Apsolutno. I da ćete ga vi poštovati ako ga već vlast ne poštuje. Zato mi moramo da malo se reformišemo i predstavimo na pravi način da bi ulili poverenje građanima da mogu da izađu do glase. Hvala vam što ste bili večeras. Najjači utisak protekle nedelje je predlog broj 2. Tako je rekao i Twitter. Vidimo se za 5-6 dana, znači vidimo se sljedeći put normalno nedeljom u 8:30. Hvala, laku noć. Pa da čekujemo i našeg glavnog gosta večeras, predsjednika Republike Srbije, Aleksandra Vučića. Dobro. Irina, izvini, gde si pošla? Irina, imaš neko iznenađenje? Da li vas ovo asocira na nešto? Neće valjda. Kako se živi sa 9.000 dinara mesečno? Teško. Ne možeš sve da kupiš detetu. A šta možete da joj kupite? Voće, na primer, prvo. Ali to oko frižidera, vidite, pomenuli ste Vranje. U Vranju, koliko sam video, osvojio sam 75-76% glasova. Tako da ti ljudi najbolje znaju ko je za njih radio. We'll be right back.